I dobar dan i dobrodošli u novi Minecraft tutorial, sa vama Razer02 i sad želim da vam pokažem ovaj server koji se zove Servcraft, ja mislim da je tako nekako. Pa da krenemo. Prvi put sam na ovom serveru, evo vidite ova mapa ovdje od servera. Ovo ne znam ko je pravio, piše Lepčet pijaca i ovdje shop. I šta je ovo? Manastir. Moli se za Servcraft server. Ako znaš neku molitu, izgovori je sebi, a ako ne znaš, ostani ovdje barem 1 minut da unaj manastir neke stvari. Dobro, manastir je lepo uređen. A sve PvP i ovo, to je njihova neka lista. Ovo je baš lepo urađeno, kao što vidite. Ovo ne znam čiji je skin. Ovo baš je lepo urađen server, dole ne bih volio da gledam šta je. Da vas ne zamara mnogo. Vidimo šta ima vamo. Mogu da otvorim. Da vidimo što ima od varpova. Server je jako dobar, preporučujem da dođete ovdje. Imate Warp Arena, Divljina, Jail, Kuća straha, Parkour, Pijaca, PvP, SC Dealer, SC Shop, Shop Spavan, Svetionik i Vidikovac. Ajmo na Warp. Warp Vidikovac. Vidimo kako je tamo. Oh, čovječe, kako je dobro urađeno. Vidite vi, molim vas, kako je lepo urađen ovaj server. Ne mislite sad kad bi pao dole. Vidite vi kako je to lepo urađeno. Server je jako divan. Nisam vidio divni server. Igrača. Ovdje ima dosta Warp svetionika, ajmo do Warp svetionika. Ovdje ima dosta admina. Evo ga svetionik, vidimo šta ima dole. Neka provalio. Aha, tu je neko dole. Sad nama mrzi da se penjem. Vidimo šta još da vam pokažem. Idemo na Warp Shop. I od sad ću snimati samo na ovom serveru. Malo mi sad laga zbog haka, začekajte samo trenutak. Opcije. Tako. Sad neće toliko bagati, ja mislim. Neće toliko. Shop je malo su zasrali u shopu. Ali nema veze. Nisu baš nešto povoljne cene. Što više, 8 ovih sranja je 2048. Nije povoljno. Plamen štap 1 je 2500. Ima koliko je jedan dijamant i 10.000, nisu baš nešto povoljne cene. Ali nema veze. I to bi bilo to od mene. Vidimo se u nekoj sljedećoj epizodi.